zahvaljujući gradu Pirotu i nemačkoj vladi donatoru, HELP će donirati 25 donacija u vrednosti, prosečnoj vrednosti od 3000 evra. Novi preduzetnici, odnosno oni koji budu potpisali ugovor sa HELP-om, će s opremom koja će biti nabavljena za njih dati doprinos zaštiti životne sredine. Meni je ostalo samo da još kažem da će, da je u ovom projektu podržano, ugovor će potpisati 12 žena, 13 muškaraca, od toga 14 uslužnih delatnosti, 13 zanatskih. Još jednom čestitke svima i želim puno sreće u daljem radu.